Evo, ja se nalazim u Beogradu u jednoj lepoj galeriji i ovde upoznajemo jednu lepu slikarku sa lepim slikama. Pa evo da vidimo, da se predstaviš, molim te, kaži mi kako se zoveš. Dobar dan, moje ime je Aleksandra Petković i radim pod umetničkim pseudonimom TKV. Ja se inače od 2004. bavim street artom i to je u stvari moja primarna estetika, ali sam pre 5 godina odlučila da izađem iz neke svoje komfort zone i da počnem da slikam nogama. Što ovde u ovoj galeriji Nikola Radošević možete videti do 30. Kako slikaš? Slikam nogama. Nogama? Ove sve slike su naslikane sopama. Čekaj, jel ti rekao nekad neko, Eli, jesi ovo slikala nogama? Nogama, pa slikam nogama kao rukama, a rukama kao nogama. Ali, šalim se, ali u suštini, noge su tu sekundarna stvar. Poenta je bila izlaženje iz komfort zone i mešanje i muzike i plesa i kolektivnog i individualnog i nekako meni kao umetnici je potrebno da izađe malo iz svoje estetike koja je već takva kako jeste i ona će ostati takva, ali zašto ne bi eksperimentisali kad možemo da eksperimentišemo. Da, kako nalaziš inspiraciju konkretno, recimo za ovu sliku? Pa, u suštini, ova slika zapravo je bila prva slika koju sam naslikala nogama i zapravo sve je počelo od eksperimenta. Ja sam bila jako inspirisana indijskim plesom koji se zove Bharatanatyam, što u prevodu u imenu Bharatanatyam je emocija, ritam i melodi. I na neki način, ja sam videla jednu predivnu indijsku plesačicu koja pre nego što krene da igra svoju koreografiju, ona na podu ima tanak sloj peska i stopalima pravi jedan oblik. I onda meni odatle došla inspiracija, bilo sam zašto ja to ne bi probala. Sad, s obzirom da je moja estetika prethodna, mislim i sadašnja, vrlo je jasno gde je koja nijansa. I onda na ovaj način sam htela da nekako probam da vidim da li ja to mogu da slikam i stopalima. Ispostavilo se da mogu. Tako da inspiracija, što sama inspiracija tiče, ona dolazi stvarno iz svakog mogućeg aspekta života. Moje polje rade vrlo intimno, tako da su to uvek ili neki događaj, neka osjećanja, ili je to muzika, ili je to neka osoba, ili... Prosto ja mislim da je to najteže pitanje odakle dolazi inspiracija. Da. A kako ljudi reaguju kad vide ove slike? Pa, za sada fantastično, zato što one su otvorene za interpretaciju i na kraju krajeva na ovim slikama nije niko poseban. Poenta ovih slika su emocije i ono što publika doživi iz njih. Mislim, to sad nije vezano samo za ove slike, već i za ceo moj rad, jer ja ostavljam otvoreno to da ljudi mogu da učitaju svoje značenje. To što se ispostavilo zapravo kao tačno, jer su mi ljudi dolaze sa najrazličitijim pričama, šta njima neka slika znači. To možda nije ono što sam ja mislila, ali meni je to u stvari cijela i poenta. Da, da. Kad ljudi stanu ispred neke slike i počnu da je zagledaju, da li si prilazila, da ih pitaš šta je to što ih privlači? Pitala sam na otvaranju, uvek pitam ko, morate mi na kraju kažete koja vam je omiljena i svako ima drugačiji odgovor. Ima neki slika, sad od ovih 13 slika koje su izložene, ima neke koje su više moj favorit, neke su manje, prosto to je sad ono moja stvar, ali ljudi potpuno drugačije reaguju na različite slike. Da li ih privuče kolor kombinacija ili ih povuče neka emocija ili ih povuče možda izraz ili nešto, svako reaguje drugačije, to je skroz okej. I ja sam jako zahvalna, u stvari, ono, cijeloj mojoj publici koja je tako divna i koja uvek da neki feedback. Da li si nameravala da praviš neke kopije u manjem formatu, jer ovo su ipak velike formati i nisu baš... Ja sam više za velike formate i nekako ove slike, to je to. Šta uradite u tom prvom take-u kad ih slikate, to je to. Nema sutra ponavljanja, nema prepravljanja i one su u suštini improvizacija. Improvizacija ima jedan određeni rok trajanja i treba znati kad treba stati. Mislim, to je za svaku sliku tako, ali ove posebno imaju svoj vremenski okvir. Tako da sve i kad bih želela, ne bih mogla da ih ponovim, jer su one pravljene u trenutku kako sam se ja osjećavala. Nemaju neku simboliku, nemaju ništa ovako da bi... Pa, mislim, simboliku. Svaka ima neku sigurnu simboliku. E sad, mislim, evo, ne znam šta bih rekla, možda za ovo da sam... Ovo je autoportret, inače. I ja sam pre par godina bila u jednoj jako teškoj situaciji, jednoj jako teškoj saobraćajnoj nesreći. I onda posle svih tih, ono,
terapija i bolova i užasa koji čovjek mora da prođe na toj terapiji, ja jednom trenutku više nisam znala kako se osjećam. I onda sam odlučila da naslikam samo sebe da bi videla kako se u stvari osjećam. Tako da je ova slika svojevrstan dokument i meni je u stvari pomoglo da ja shvatim šta je meni zapravo bitno i gde se nalazim u tom trenutku, što je u suštini ono što je najlepše kod umetnosti, što možda bude jako lekovito. Umetnost leči, definitivno. Lep pogled i kroz prozor ili u prirodu ili u lepu sliku, zaista može čoveka da smiri. Tako je, evo, kad razmislimo šta se desilo dok je bila COVID pandemija, gde su ljudi bili zatvoreni u svoje domove i nisu mogli nigde da idu, mi smo se okrenuli ka umetnosti, okrenuli smo se ka knjigama, okrenuli smo se ka muzici, okrenuli smo se ka nekim ručnim radovima, okrenuli smo se ka kuvanju, to je sve umetnost i onda se u stvari shvatiš da sve je super, ja znam da je ovaj ono, svet jako brz i da mora jako puno da se radi, ali nekad stvarno se treba vratiti nečemu što daje ponovo energiju, što daje ponovo života, koja je bolji način nego umetnost. Da, umetnost je zaista divna, nema šta. Hajde, prošlo da malo pogledamo još malo ove slike ovde. Kada slikaš svetlijim bojama, šta te inspiriše? Ima neke slike koje su tamne, a imaš i ove svetlije, pa... Iskreno, ja ne bih mogla sad baš da se opredelim za svetlije ili tamnije. Boje su boje i sve boje su dobre boje. Sad, ja, da li to zavisi od raspoloženja ili zavisi od neke trenutnog ono, izbora boja koje postoji. Mislim da to stvarno svaka boja može da bude na ovaj ili onaj način jako bitna. E sad, neke boje u nekim kulturama imaju različitu simboliku, pa sad čovjek može i za to da se veže, ali ja prosto ne bih mogla da izaberem i jednu kolor kombinaciju. Da. Sada izlažeš u galeriji Evdošević ovde u centru Beograda. Tako. A da li si imala još neke izložbe? Ja sam tokom svog 20-godišnjeg rada izlagala na puno mjesto u Beogradu. Jedna je Francuski institut, KC Grad, onda, sad mi je mozak stao, Blok galerija, izlagala sam u Parizu u galeriji Litium, izlagala sam u Lincu u galeriji, ne mogu sad da se setim kako se tačno zove, ali... Ti živjela je neko vreme u inostranstvu ili... Ne, nisam, ja sam iz Beograda i živim u Beogradu, tako da planiram da ostanem u Beogradu, naravno, jer nekako Beograd je ipak moj grad i ja ga volim i... Koji obožavam da putujem, naravno, treba ići i videti sve, ali nekako Beograd je moj grad. Da. A ko bolje reaguje na ove slike, muškarci ili žene? Pa po nekoj statistici moja publika je pretežno ženska. Zato što ja polazim od svojih emocija i od nekakvog, da kažem, ono, ženskog pogleda na svet, ako to postoji. Mislim, sad ne bih volila da delim ovaj pogled na svet i pogled na svet, ali na neki način, kroz sve te moje portrete, pošto ja uglavnom slikam žene, ja u stvari želim da istražim šta je to biti savremena žena i šta sve to nosi sa sobom. Jer ja mislim da i kroz medije i kroz neki marketing i advertising da se nama, da se forsira jedan određeni izgled ili jedna određena emocija kako žene i šta žene treba da rade. Pa sad, ja sam odlučila da ne pristanem na to i odlučila sam da dam neku svoju verziju od toga šta znači biti žena. Prvo ja sam za mene, onda ja se nadam i za druge žene da one mogu da se prepoznaju u tome što se ispostavilo da je tako i stvarno baš sam, mislim, publika je publika, ali mislim da se mi razumemo na jednom jako specifičnom nivou. Pa pazi, nisu sve žene iste na svetu. Tako je. Ovde u Srbiji žena kad izlaze na ulicu, ona mora da se dotera. U Americi gde ja živim, to je sasvim drugačije. Oni izlaze onako najobičnije, ništa specijalno, čak šta više i kad idu na posao, ne doteruju se nešto specijalno. Ja sad u to ne bih ulazila. Svaka žena voli da izgleda kako god ona želi. Tako da mislim da ono sad, da li mi ovde više obraćamo pažnju na izgled ili ne, stvarno ne bih to komentarisala. Mislim da svaka žena ima pravo da ide kako god ona želi. Tako da samo napred, za što god da se odlučite, to je vaše pravo. Tako da mislim da ne bi trebalo toliko da obraćamo pažnju na estetiku, nego više na to ko smo mi i da nas zapravo ne određuje samo naš izgled. Mi smo mnogo više od toga, što mislim da negde ova sredina voli da forsira da su žene samo svoj izgled. Tako da, kako ko želi i kako ko može.
Da li nameravaš možda jednom prilikom da naslikaš i neke muškarce, neke muške? Zapravo, od ovih portreta postoji jedan muškarac, ali vam ja neću reći ko je to slika, tako da ćete vi meni reći... Čekaj sad, da li pogledat. Ko je zapravo muškarac? Mislim, ja sam uglavnom fokusirana na ženske portrete, jer je meni to blisko. Ne kažem da se može neće desiti da naslikam i nekog muškarca, dešavalo se par puta, ali prosto... Da. To je tako. Sjajno, ti se baviš samo slikarstvom, samo to radiš u životu? Tako je, da. Ja sam 2019. godine sam dobila takođe orden od Republike Francuske, postala sam vitez. To je orden umetnosti i književnosti i to je užasno velika čast, ja sam jako sam zahvalna na tome. Tako da, u suštini, taj rad je dobio neko priznanje gde sam ja beskreno zahvalna od toga kako sam ja počela i kako se taj ceo moj put razvijao i još uvek se razvija. Mislim da stvarno, ono, umetnost je jedan proces, kao i život, tako da. Je li to bilo neko takmičenje, konkurs ili si ti predstavljala Srbiju? Ne. Republika Francuska dodeljuje takvu vrstu ordena ljudima koji su nešto značajno doprinuli umetnosti i kulturi ili književnosti, sve zavisi. Tako da, u suštini, to je užasno jedna velika čast, ne može biti konkurs. Znači, to jednostavno procenjuje na osnovu toga što je... Tako je. Da, mislim, ako vam nešto znači, taj orden ima i Vladimir Veličković, i Emir Kusturica, i ljudi iz Matice Srpske Novog Sada, i tako možete pogledati listu ljudi, ali u svakom slučaju to je užasno, mislim, meni je bilo užasno bitno, jer na taj način ipak... vas na neki način obavežu da zapravo doprinesete. Prepoznaju vas. Tako je. I te godine 2019. Zajedno sa mnom su taj orden dobili Jana Adamović koja se bavi stripom i Milan Malnić koji se bavi savremenim cirkusom. I ti? Ja koja se bavim street artom. I prezime? Aleksandra Petković, TKV, koja se bavi street artom. Sjajno. Želim ti uspeha, zaista, i sa ovom izložbom i sa... mnogim drugim koji će doći posle ove, pa... Hvala puno. Do kada je otvorena ova izložba? Izložba je prvobitno trebala da bude otvorena do 23. juna, ali smo pomerili to na 30. jun. Tako da imate prilike da svratite u galeriju Nikola Radošević u Uskočkoj 5. Takođe, od 1. do 15. jula ovde će biti jedna kolektivna izložba koja se bavi stvaralaštvom Nikole Tesle. Isto, Uskočka 5, i bit će, ja mislim, više od 30 autora čiji su radovi bili inspirisani Teslom na neki način.